2020. godine je, bez obzira na epidemiološku situaciju, bilo venčanja i čak i u vreme vanrednog stanja, s tim što smo venčanja obavljali ovde u našoj kancelariji sa ukupno 5 ljudi, to jest matičar i 4 ljudi, to su mladenci i kumovi koji su mogli da budu prisutni na venčanju. I što se toga tiče, bilo je venčanja, nije bilo neki smanjen obim. Za razliku od prošle godine, sad ove godine već imamo više interesovanja i samo da napomenem, prošle godine dosta bilo otkazanih venčanja koji su planirali da prave nešto veće po restoranima, pošto nisu bili u mogućnosti, oni su odložili, tako da kažemo, ta venčanja i sad već počinju da se zanimaju za ovu godinu. A što se tiče ove godine, nema nekih bitnih promjena, standardno raspituju se mladenci, najviše je bilo sad u maju mesecu venčanja, tako da se nadamo da će sad tokom leta biti još više zainteresovanih, pošto smo sad možemo da venčamo i po restoranima, tako da oni svi koji planiraju da prave nešto veće, već se raspituju i zakazuju venčanje. Prošle godine je bilo ukupno 65 venčanja, to što se tiče samo grada Šida, bez sela. Za sada, u toku ove godine, smo obavili 31 venčanje, a u najavi imamo još nekih 10 zakazanih u toku leta koji su već se raspitivali, mada mi se nadamo da će ih biti još više. Sad kad je malo popuštene su epidemiološke mere, tako da će ih verovatno biti više.